Trenutak nepažnje, neispravno vozilo ili nepovoljni vremenski uslovi mogu izazvati saobraćajne nezgode, često sa fatalnim ishodom ili sa teškim telesnim povredama. Imala sam povredu glave, 17 kopčina na glavi, povredu desne ruke i leve noge. Mjesec i po dana je trajao oporavak. Na teritoriji Staropazovačke opštine od januara do oktobra ove godine bilo je 95 registrovanih udesa. Najčešće su saobraćajne nesreće za vreme vikenda, to je petak uveče, subota uveče, i u velikom procentu su to mladi ljudi, gde su saobraćajni udesi uglavnom zbog neprilagođene brzine, zbog nevezivanja pojasa se dešavaju povrede i zbog alkoholisanosti. Bitno je naglasiti da svi učesnici u saobraćaju moraju da poštuju pravila. Biciklisti kada su neosvetljeni, kada se nađu na neosvetljenom delu puta, možda nisu krivi za saobraćajnu nezgodu koja se desi, u kojoj oni učestvuju, najčešće budu povređeni, ali opet su doveli do toga da se desi takva nezgoda. Naleteo sam na pešaka na putu, imao je ozbiljne povrede, ali je preživeo. Evo i sada kada pričam o tome, nije mi baš sve jedno, iako je prošlo tačno 20 godina od tada. Tri puta su nas udarali i u Beogradu i ovde u Pazovi i kod pijace i tako. Ima i vozača koji su stvarno dobri, poštuju saobraćajne propise, ali ima Boga mi i onih koji imaju te minđuše i ko zna šta imaju, jel? Koji uopšte ne paze ni na decu, ni na pešake. U takozvanom srećnijem slučaju fizičke povrede se izleče, ali ostaju psihičke traume ne samo kod povređenih, već i kod onih koji su neželeći izazvali nesreću. Postojala je, evo i dan danas postoji ta određena doza moje krivice koju ja nosim na sebi zato što sam povredio čoveka. Natera dosta toga na razmišljanje, mislim, takve stvari. I sa kim sedneš u auto i kada. Iako se broj žrtava smanjio, saobraćajna policija neprekidno organizuje preventivne akcije kako bi se osnažila svest svih učesnika o mogućim posljedicama neodgovornog ponašanja. Obavezno je poštovanje pravila, ali treba voditi računa ne samo o sebi, već imati obzira i prema drugima, jer jedna sekunda odlučuje o životu.